autorska izložba koja je bila prethodno u Leskovcu, odnosno najpre u Loznici, Leskovcu, sada u Pirotu, i bila je prilika i bilo bi zaista šteta da ne iskoristimo kada prolazi ovako i kako su slike izašle iz depoa, da ih ne vidimo, i to je prava prilika da upoznamo i neke autore do kojih to sada nismo ni mogli doći. Ja zaista, osim tog svog ličnog zadovoljstva, nadam se da će naša pirotska publika ovih dana uživati. Izložba će trajati do 6. aprila, tako da ćemo imati vremena da zaista uživamo u ovoj izložbi.